O, kolega, gde si, bre, ti? Nema te na faks da dolaziš. Pa, nema me. Mnogo sam se propio, brate. Ti si do sad nabio mnogo minusi, mora dolaziš redovno. A, redovno? Ali ja sam zaboravio gde je faks. Zaboravio si gde je faks? Pa... Sad ću ti ja kažem gde. Tu ti je ona zgrada, ona dole, pravo je tu.